S prvim toplim danima, kako počinje građevinska sezona, gradska uprava je ove godine za budžet mesnih zajednica izdvojila blizu 9 miliona dinara. Najviše sredstava je izdvojeno za održavanje u seoskim mesnim zajednicama, za uređenje vodovoda, za uređenje ambulanti. Tu, na primjer, u selu Kostur radit će se vodovod, u selu mesnoj zajednici Bela radit će se ambulanta ove godine. I to je to, bar je Čiflik, je još tu Jelovica. Za vodovodne radove, je li tako? Za vodovodne radove, tako je. Pomenuli smo da će sa prvim toplim danima krenuti građevinska sezona, bit će mnogo više aktivnosti na terenu, ali šta radite ovih dana? Da li obilazite mesne zajednice? Jeste li u kontaktu sa predstavnicima? Naravno, ovih dana se trudim da obiđem što više mesnih zajednica, da upoznam predsednike mesnih zajednica, da na terenu vidim tačno koji su njihovi problemi i da možemo da pričamo o tome, da rešavamo jedno po jedno. Pretpostavljam da je gradska uprava uvek otvorena za saradnju sa njima. Naravno, za saradnju sa predsednicima mesnih zajednica mogu da dođu uvek, ja sam tu i tu sam da saslušam njihove probleme i da vidimo da rešimo šta možemo. A kakva je sada situacija na terenu? Da li se uočava nešto što će možda obeležiti sezonu rada sa mesnim zajednicama u ovoj godini? Najčešći problem za sad su vodovodni problemi i građevinski radovi, sređivanje domova mesnih zajednica i domova zdravlja. Kako raspolažemo brojčano kada su mesne zajednice u gradu i selima u pitanju? I na kraju bih voljela da negde istaknemo, ako je moguće, gde ima više potrebe da se radi, u gradu ili selima? A ovako, imamo 18 mesta na teritoriji gradske uprave Pirot, imamo 18 mesnih zajednica u gradu i 71 seosku mesnu zajednicu. I ove godine je akcenat na seoskim mesnim zajednicama, više treba da se radi u selu, u održavanje zgrada i puteva, groblja, čišćenje vodovodne mreže.